Dobro večer, poštovani gledalci, ja sam Dejan Jelača, vi gledate 30 minuta. Moja večerašnja gošća je novinarka i književnica. Bila mi je u gostima prošle godine, treća sezona emisija 30 minuta, otvorila mi je taj serijal i bio onako prilično uspešan, donela mi je sreće. Gošća 30 minuta, Vesna Dedić. Dobro večer. Dobro večer, dobrodošli. Kad si rekao da donela sam ti sreće, ja sam čekala da li ćeš to izgovoriti ili nećeš. Obično svi moji prijatelji i saradnici kažu da im ja nekako povučem nogu i da sam im talija. I svako ko se sa mnom družio i sarađivao, posle toga mu je bilo onako bolje i srećnije u životu. Eto, zato ste mi u 4. sezoni. Ali ne, vrlo interesantno bilo, zato sam spomenuo ovo. Posle vas sam imao velika imena, i glumaca, i pevača i tako dalje. I krenula mi je emisija da se emituje na puno lokalnih televizija i radio stanica. Eto, vidiš. Znači, evo, Vesna Dedić ponovo. Eto, krenula. Vesna Dedić. Ono što nisi rekao jeste da je uskoro, dakle, očekujemo taj treći roman, ali pre nego što krenemo trećem romanu, moram da vas pitam malo za onaj roman pre toga, u stvari Sunce, meni, sunce tebi. I onako, opet ste doživjeli jedan veliki uspeh. Čini mi se onako, nastavljate onako tim nekim kontinuitetom da i pišete dobro i pišete, čini mi se, sve bolje i bolje. E sad, izjavili ste da su čitateljke plaču posle prve stranice i na kraju se osjećaju kao da su bile kod psihijatra, kad je u pitanju ova knjiga. To ste vi izjavili. Jeste. I Zauvek u srcu je prvi roman bila prava melodrama, znači mnogo suza, mnogo patnje. I žene su mi rekle da, neke su mi rekle da više nikada ne žele da dotaknu tu knjigu, da ih je toliko rasturila, da kažem u žargonu, a neke su mi rekle da su je čitale po nekoliko puta. Sunce meni, sunce tebi je zreliji roman, nekako je priča svakodnevnije i ticala se nekih tema koje nisu dodirnute u srpskoj književnosti. To je i patnja zbog vantelesne oplodnje, zbog nemogućnosti da se ima dete, i patnja zbog otkrića da je partner homoseksualac, odnosno biseksualac. I bilo je tu par tema koje su naša svakodnevnica i naš život, ali srpski književnici ne vole da se bave tim temama i nisu nalazili ni malo poetike o tome. Sunce meni, sunce tebi je ostao jedan poetičan roman, nežan, iako se bavio i tim temama koje su ono kao wow, ne bih ja u to dirao. Ovaj treći, Ti si meni sve, je, ja mislim kako dosta kritičari koji su ga čitali kažu, najbolja sinteza prvog i drugog. Stvaran je, naša je svakodnevnica, otišla sam još dalje u razotkrivanju nekih fenomena o kojima mi ćutimo, a to su recimo kako se osjeća i koliko je ugrožena sujeta jedne žene kada je ostavljena, kada je muž napusti. Dodirnula sam nešto čime se srpska književnost isto ne bavi, a to je psihologija muškarca koji je prinuđen zbog deteta da živi sa onom koju ne voli, jer obično ti muškarci kao jao švaler, prevario ženu, ostavio decu, jao sram ga bilo, a ja sam se bavila psihologijom i takvog jednog lika. Bavila sam se nežnošću jedne gej veze, koju obično ljudi ne žele da razumeju i podrazumevaju da to ne postoji, a to i tekako postoji. A s druge strane, rekli su mi da sam bila najemotivnija, najiskrenija i da ono što najbolje umem da opisujem emocije. Da, upravo to. Ja mislim da je to snaga pisanja vašeg, čini mi se, ta neka, prenesete stvari emociju, a ono što je najbolje kad ljudi čitaju to, osjećaju to. Pa ne znam, ja to lako radim. Ja to lako radim i ja ne mogu da pričam o tome. Ali govorim vam ono što kažu kritičari i što kažu čitaoci, a ja mogu samo da kažem... A ima jedna sjajna, vratit ću se na Sunce meni, sunce tebi, tema velika ljubav, za kojom onako možda čeznemo, jel tako? I kaže vaš stav da se tragedije, to mi se jako dopalo, tragedije u životu dešavaju, da se sreća gradi. Pa tema cele trilogije, znači ja sam zamislila da napišem 3 romana i evo treći sam završila, koje će biti, da ne zvučim pretenciozno, kao što smo mi kada čitamo knjige, jedino stvarno o tome kako su ti ljudi zaista u svakodnevnici živeli u jednom građanskom društvu srpskom, saznavali preko romana Mirjam, kojih nema u čitankama, nema u istorijama književnosti. Dosta se tretiraju kao laka literatura, ali kada se to sve malo ogoli, ti stvarno shvataš, ok, priča o ratovima, o ovome, onome,
ali o svakodnevnici, kako su ljudi voleli, šta su jeli, kako su se oblačili, zbog čega su patili, zbog čega su stradali. To možemo iz romana Mirjam. Ja sam negde ambiciozno zamislila da ova 3 romana budu svedočanstvo jednog vremena o tome kako su muškarci i žene u Srbiji i ovom regionu voleli u jednom čudnom dobu tranzicije. Nas su pripremali genetski, istorijski, vaspitanjem i za ratove i za revolucije i da nam ginu sinovi i da se podnese i siromaštvo i ovo i ono. Niko nas na tranziciju nije pripremio. Tranzicija je, ja mislim, period ljudskog društva u kojem mi trenutno živimo tako pogubno, jer nismo pripremljeni za tako nešto. I mnogo se gubimo. Ja mislim da smo se im izrali za jednog psihijatra. Mislite? Ja mislim da je nam lakše. Pa da vam kažem, nama pucaju i prijateljstva jer smo počeli jedni druge da gušimo. Dođeš ti sa svojim problemom, dođem ja i onda se otrkujemo ko će da kaže da saopšti svoj problem. Ovako bolje ima psihijatra. I ono što je najpogubnije, trčeći da isplatimo kredite za stanove, keš kredite, da kupimo bolja kola, da imamo više kvadrata, mi smo se otuđili i prosto sramota nas je da pričamo o onome osnovno što nas sve boli, a to je ljubav i to je potreba da nekome budemo sve i da nama neko bude sve. To je osnovna ljudska potreba. Tako je. Slažem se. Potpuno se slažem. Kaže, u romanu, pišete o nekim, malo pre sam spomenuo, a to je meni bilo zanimljivo da ste onako vrlo otvoreno pisali o nekim stvarima, u drugom romanu, Sunce meni, sunce tebi, a to je tema koja se onako, čini mi se, što kažete, retko ko se usudi da piše o tome i priča. To su biseksualnost, to je ta agresija u porodici i ta, kako ste rekli, ta oplodnja. Jeste, telesna oplodnja. Telesna oplodnja koja je. I vrlo retko ko od književnika uopšte to prenosi, čini mi se, na papir. I onako, ljudi su bili, to mi je bilo zanimljivo, pretpostavljam da ste imali tu ideju da ljudima na neki način otvorite malo oči i da o nekim stvarima krene da se priča. Pa ljudima su otvorene oči, a ja sam želela samo da im pokažem da to postoji, da nije sramota o tome pričati. Mi imamo ove 2012. situaciju da i dan danas u nekim porodicama, kada snajka ne ostane trudna, ono prve bračne noći, da je to panika i da prosto postoji mnogo parova koji imaju taj problem i nažalost mi smo takva civilizacija da je taj problem sve izraženiji, a prosto je nekako sramota o tome pričati. Ja sam sa mnogim ženama koje su kroz to prošle pričala, neke su mi bile bliske prijateljice i ja nisam znala kroz kakav pakao su prošli. Pre svega emotivni i psihološki pakao. To treba podneti, a o tome se obično ne priča. I isto tako situacija i kad pogledate forume i raznu psihološku literaturu i tako dalje, vidjet ćete da je veliki broj slučajeva gde se parovi razilaze zato što se prosto pokazalo da je partner biseksualac. I to je onda situacija gde žena pati toliko, a da ne može da kaže ni najbolje prijateljici. A sve su to stvari koje postoje, samo mi zatvoramo oči. A šta je to? Sram? O čemu je problem? Što je teško progovoriti o tome? Pa, prvo ja mislim da su nas roditelji vaspitavali, ja sam prva vaspitavana, tako da sam za neke stvari da postoje saznavala u svojoj 25. 35. 45. godini. Verovatno bi ja lično i moja generacija cela, možda i tvoja kao posljednja, neke stvari bolje sagledala da sam na vreme za njih saznala. Ja svoje dete, koje sa 10 godina zna da postoje i ovo, i ovo, i ovo, ono, prosto ona neće biti toliko zbunjene, toliko u šoku koliko su pripadnici moje ili tvoje ili još onih starijih generacija. Da, to je tačno. A najteže je kad si nepripremljen na nešto i kada nešto očekuješ i onda se razočaraš. U šoku si. U šoku si. Novi roman Ti si meni sve. Ti si meni sve. Se sviđa naslov. Mnogo mi se sviđa naslov, ali znam da ste se nešto dvoumili, nešto ste imali kao Ti si meni sve, imali ste od usana do stopala. Radni naslov je bio Ti si meni sve, ja sam pisala roman pod naslovom Ti si meni sve, onda u jednom momentu, pošto sam shvatila da se nekoliko tako tužnih i srećnih ljubavnih scena dešava uz Adilovu pesmu Od usana do stopala, koja je fenomenalna pesma, znaš je. I onda sam pomislila da bi trebalo da se i roman zove Od usana do stopala. U poslednjem momentu sam odlučila ipak Adilova pesma nek ostane Adilova pesma, ona i dalje postoji u romanu kao još nekoliko njegovih pesama i još nekih pevača, a vratila sam se starom naslovu Ti si meni sve jer nekako je najbolje odražava celu temu romana. Tako je. Vratili ste se u Lagunu, nedavno ste potpisali ugovor koji je na 5 godina, čini mi se, tako? Da. Kako to izgleda?
Pa, izgleda kao što izgleda u ozbiljnim državama i kao što je nekada bilo ovde priča kad je bilo reč o transferima pevača, voditelja i tako dalje. Sad već više to nije tako, ali izdavačka kuća Laguna je velika izdavačka kuća koju sam ja napustila prošle godine u određenom momentu, pomislivši da ću možda drugačije moći neke stvari da odradim i uspela sam da ih odradim, a onda kad je bio ovaj treći, onda i kad se pokazalo da su moji romani zaista ogromni bestselleri i prosto kod nas ovde sve pevačice su najpopularnije, sve književnice su bestseller književnice, to su sve laži. Ja se dosta neprijatno osjećam kada kažem da sam bestseller pisac. Ono što je istina da postoje dve autorke, ja i Jelena Bačić, koje prodajemo nekoliko desetina hiljada romana. Ovo sve drugo jesu bestselleri, a na mnogo nižem nivou kada je reč o prodaji. U ovom trenutku, koji treba ispoštovati. Možda sledeće godine neće biti ni jedne ni druge. Ja imam taj podatak isto. Mene zanima isto kako uopšte, jeste imali uopšte tu ideju? Kad ste objavili prvi roman, Ma ne. jeste imali uopšte ideju da ćete postati jedna od traženijih pisaca? Ne, prvo, moja sujeta kao čoveka i kao žene davno je zadovoljena. Znači, ja sam roman objavila u trenutku kada već sam imala skoro 20 godina radnog staža, kad je moja potreba da budem i popularna i priznata, zadovoljena i jutarnjim programom i Balkanskom ulicom, potreba da budem voljena i isto privatno zadovoljena. I ja sam roman Zauvek u srcu objavila zato što sam ga napisala, voljela sam to što sam napisala i prosto roman koji se zove Zauvek u srcu. Mislim, to je tako nepretenciozno. Ja zaista nisam tipovala da će to biti bestseller. A ispostavilo se da druga priča. Ali meni je drago ne samo što je postao bestseller, već u meni je probudio nešto što sam ja zataškavala godinama. Prosto to moje prozno pisanje je nešto što sam ja dosta neozbiljno shvatala i da Zauvek u srcu nije napravio uspeh kakav je napravio, ja sigurno ne bi napisala novi roman, a kamoli 3. Tako je. Kritičari, malo pa ste spomenuli, kritičari kažu za roman Ti si meni sve, da je melodrama. Jeste. Melodrama i jedan od vaših najemotivnijih, čini mi se, i onako najzrelijih romana. Imate taj osjećaj? Pa ja sam ovaj roman nekako najlakše napisala. Zašto? Sa prva dva sam već pokazala šta umem. I sa trećim sam rekla, možda se ovo nikome neće svideti, ni način pisanja, ni način kako se glavna junakinja seća svoje 4 velike ljubavi. Možda je sve to pogrešno, ali ja hoću ovako. Ja sam se zaista opustila i dok sam ga pisala i u Beogradu i u Budvi, bila sam emotivno čista i lako sam ga pisala. Kad sam završila, meni se dopalo to što sam napisala i predala sam ga urednicima zaista sa zebnjom i sa strepnjom, šta će reći. Jel da? Kada sam čula da se njima baš dopalo to, što sam ja mislila da će možda biti problem, da sam preemotivna, da je narativni tok dosta onako zgusnut i neobičan, on sam rekao, yes. Bravo. Tako da sad zaista, jučer sam čak i na Fejsu napisala, kad sam čula prve komentare ljudi koji su ga čitali, silom posla, lektori, urednici, 2-3 mojih prijatelja i kad sam čula njihove reakcije, onda sad ne mogu da iščekam 1. jun, da zaista prvi čitaoci to uzmu i da malo uživamo. Knjiga izlazi 1. juna, eto to, da svi znaju, pa Pravac Laguna, 1. jun. Hoćemo malo možda, ono što ja znam malo, jeste da je opet uzbudljiva ljubavna priča. Jeste. Da. Sa kojim elementima? Pa ovako, glavna junakinja je, kao što ovi koji su čitali romane znaju da roman Zauvek u srcu počinje pričom na Fakultetu dramskih umetnosti, na prijemnom za glumu. Susreću se 3 drugarice, Nadežda koja je iz Beograda, Tamara koja je iz Smedereva i Marinela koja je iz Titovog Užica, tako se tada zvalo. I Nadeždin roman je Zauvek u srcu, Tamarin je Sunce meni, sunce tebi i Marinela Savić je glavna junakinja romana Ti si meni sve. Čitaoci romana znaju, Marinela je došla iz Titovog Užica, imala jednu veliku ljubav, onda je imala drugu, ne ljubav, već svoju lovinu, kako ona kaže. Ona je ostvarila san
mnogih današnjih devojaka udala se bogato, ima kuću na Senjaku, njen muž je tajkun, ima 3 sina i svi doživljavaju, ona smatra da je bolje da se pokazuje kao razmažena diva nego kao karakterna mučenica i ona je uvek napucana, ona je uvek fit on the street, a ona je ko malo zagrebe, kao što sam ja zagrebala, iza nje se krije dosta i tragedije, i muke, i ljubavi, i emocija, i ona je neko ko je sa svojih 17 godina doživeo ljubav za sva vremena, koja se nije dobro završila i ceo svoj život do svoje 40. provodi tražeći jednu takvu. I ono joj se dešava. A kako se ta završava, to ćete čitati. To mene zanima, ali to ćemo posle emisije. To me zanima sad, jer čini mi se priča vrlo uzbudljiva. Priča je uzbudljiva, emotivna, mislim da je priča svake žene i svakog muškarca. Postoji nekoliko karaktera muškaraca koji nju vole i sa kojima je ona u kontaktu i zbog kojih ona i pati i raduje se ili ih ona lomi. A s druge strane, moja koleginica Olja Kovačević stalno me kritikovala kako ja pišem savremene romane bez društvenog i političkog konteksta. I stalno mi je govorila svakog romana, dobar ti ovaj roman, to došao, nije došao, voli me, ne voli me, gde je politički kontekst? Ne može zauvek u srcu 5. oktobra se spomene samo sa 2 rečenice. Ovoga puta sam poslušala zaista Olju, postoji i politički kontekst. 2 junaka su vezana za svet biznisa, politike, izborne kampanje, kriminala, zatvora, ima svega, tako da sam malo i to ubacila. Medija, tabloida, ali u osnovi melodrama i ljubavna priča. Dobro. Odlično. 1. jun. 1. jun. 10 godina... 1. jun, to mi je Saša Filipović otkrio. Dobro. I 1. jun, dan objavljivanja romana je dan rođenja Marilyn Monroe. Jel da? A pošto glavna junakinja tako je taj tip žene, onda je baš simbolično. Ona taman. Da. Napravit ćete jednu lepu promociju, ili tako? Ajde, možemo malo, samo malo. Ja volim svoje promocije koje su uvek žurke i to znaju ljudi i u Šapcu, i u Budvi, i u Beogradu. Ja ne zovem nikak književne kritičare, meni to robija i dosada, da neko drži ljude tako što će im pričati šta je pisac teo da kaže. To mi je živa glupost. Pošto moje junakinje se kreću po ovdašnjim kafanama, diskotekama i gradovima i oblače se kao što se mi oblačimo i prosto su savremeni likovi, vole određene pesme, moje promocije su uvek žurke, te tako 5. juna biće promocija za zvanice, prijatelje i medije u jahting klubu Kej. I brod će ploviti, Adil će pevati svoje najlepše balade, Tijana Dapčević će pevati svoju pesmu sa kojom se završava roman, to je završna scena romana, uz njenu pesmu Nisam prestala da volim oči tvoje. Neki glumci će biti tu i dovatiti se mikrofona, pevaće se i ključni narodnjak romana Ti si meni sve, to je pesma Dane i dane. Kao što znate, u svakom romanu Zauvek u srcu bila je pesma Zauvek Zlatni dan, koja je bila glavna. U drugom romanu bio je narodnjak Hoću da ostarim s tobom Saše Matića. A sada je Dane i dane, od usana do stopala, Ne mogu bez tebe ja, Sinovi tuge i Nisam prestala da volim oči tvoje. Kako će uživati vaše gosti i mediji, tako ćete i vi verovatno uživati slušajući i Adila i ove ostale izvođače, to sigurno. Ja imam stvarno sreću u životu da i kada intervjuišem ljude na televiziji, intervjuišem samo one koje poštujem, a neke i poštujem i volim. Dovoljno sam već matora da sam okružena isključivo ljudima koje volim. I na promocijama isto. Ja ove romane mogu da pišem, mogu i da ne pišem. Nisu oni meni prioritet u smislu zanimanja i profesije i onda su promocije za mene način zaista da pozovem samo novinare koje volim, samo ljude koje volim i da uživamo i da bude lepo. Tako je. Jedva čekam. Ja isto. Jedva čekamo to. 10 godina gledamo emisiju Balkanskom ulicom. Ravno. Ravno, ali tako? Da. Ko bi rekao 10 godina? Pa ja vidim to po Lenki. Lenka otprilike je godinu dana starija od Balkanske ulice i onda vidim to po njoj. Isto i meni je proletelo i prosto ovih dana kad sam pravila spisak zvanica za promociju, onda sam rekla saradnici, Bože, mogu mi pozvati gosti iz Balkanske ulice, onda sam shvatila da bih bilo oko 400, da bi trebalo da napravim 5 promocija. Koliko je emisija već? Koliko je emisija snimala? Oko 400. 400? Da, tako. Ja ne brojim, ja nemam nijednu fotografiju sa snimanja. Jel da? Nemam spisak sagovornika, nemam ništa. A zašto?
Pa tako što nikad nisam svoj posao shvatala ozbiljno i nikad se nisam palila na svoj posao. I ja sam stalno mislila od svoje 13. godine kad sam počela da se bavim novinarstvom da je to privremeno. Ja i sad mislim da je sve ovo privremeno. Sad ti meni ako pitaš ti romani, ta balkanska, Beograd, tvoj stan, tvoja ulica, ma to je meni sve privremeno. Ja, kao i moja glavna junakinja, ja tek mislim... Kako je sve privremeno, a sve uspešno? To me zanima. To je prosto... Pa da šta, to deluje uspešno kad se sad... To mi prenesite. To deluje uspešno kad se sad pogleda, ali nekih prvih 10 godina karijere i prvih 20 godina karijere u kojima sam sad, iza svega je toga zaista mnogo rada. Da. Mislim, ne, sve je to lako kada se gleda s polja, ali... nije lako sve to izneti. Naročito kad pogledaš godine. Lako je meni sad sa ovim iskustvom pričati i raditi. A kad imaš 20, a želiš nešto da uradiš, zato sam ja jako naklonjena mladim generacijama. Prosto imati 20-30 godina u ovom vremenu, želiti da napraviš i uspeh i pare, raditi to što voliš. To je jako teško, zato što ti svi podmeću noge. Svi ti podmeću noge i ja mislim da prosto ove generacije koje dolaze su negde možda bolje, ili se meni čini, od moje generacije. Čini mi se da više poštuju i znanje, i lepotu, i hedonizam, i sve da više poštuju. Moja generacija onako malo ostala kao ja tebi da kažem. Svi su užasno pametni. Jeste, to je tačno. Promenili ste malo onaj, čini mi se, koncept emisije, sad je u studiju je. I prosto, kako vama to izgleda? Koji vam je taj osjećaj? Šta vam je bolje? Pa sve ima svoje vreme, novinarstvo je živa stvar. Prosto ne mogu ja da prezentujem isti sadržaj na isti način ljudima pre 10 godina i sad. Jer mi nismo isti, ja nisam ista. Pre 10 godina kad je emisija počela da se emituje, to je bilo na Politici, trajala je sat vremena. Pričali smo o vrlo ozbiljnim temama, ja sam pričala sa sagovornicima o vrlo ozbiljnim temama, to je bilo takvo vreme. Posle 5. oktobra, kad smo svi bili puni nade, imali smo svi mnogo više para, nade. Počeli smo posle onih slobodnih 10 godina da se vraćamo nekim suštinskim stvarima. Počeli smo manje da patimo, više da se veselimo. I normalno da je emisija bila takva. Vremenom sam ja emisiju menjala. Ove, 2012. pa ko će uz ručak koji je jedva kupio? I pitanje je da li će imati za sutra, za ponedeljak. I kad smo svi jako depresivni i ljuti i tako dalje, ne bi mogao niko da sluša emisiju sat vremena da neki glumac, pevač ili nije bitno sportista i ja pričamo o suštini života. Ako se suština života svela na tanjir. Onda sam je napravila neki ove sezone da ima više muzike, da ima više tog derta, da ja ljude uz taj ručak u 1:30 na neki način i opustim i zabavim i da pričam isključivo o temama za koje znam da se tiču tih ljudi koji sede u tom momentu, bilo da su deca, mame, tate ili babe. Znači, možda emisija deluje malo površnija u odnosu na prethodne, ali ja prosto kao novinar koji ne želi da se zakuca u određenom vremenu, ne želim to da uradim, jer najviše mi je žao mojih kolega ili, ne znam, pevača koji kažu sve je bilo lepše pre. Kako se uzme? Možda i jeste bilo lepše pre, ali nauči da tebi bude dobro i ljudima sa tobom da bude dobro i u nekom novom vremenu i u nekim novim okolnostima. Najlakše je napraviti emisiju sa mnogo para. Dovedeš 500 ljudi u publiku, fingirani aplauzi, divno svetlo, divan stage, 15 saradnika, teraj, svaka čast, to se može. Ali postoje okolnosti kada to čak ljudi i ne žele. Zato ne može da se pita kako je to nekad bilo popularno. Bilo, zato što smo to sad tad želeli i voleli. Sad je nešto drugo. Tako je. Ko je od gostiju ove sezone ostavio na vas onako jak, snažan utisak? Pa ove godine sam ja povodom 10 godina zvala neke goste po drugi put, da ih pitam šta je bilo među vremenu od 5-6 godina. Večeti Miša Janketić i zaista, evo, preksinoć me je drugarica pozvala, moja bliska prijateljica, koja je gledala emisiju i ostala je kod kuće subota veče sama i odgledala je na YouTube, odnosno na sajtu RTS-a emisiju sa Mišom Janketićem i posle toga me nazvala i rekla ja ne želim uopšte da kvarim ovaj utisak, ne želim da izađem u grad. Taj čovek je pamet i emocija, pa sve ono što niko nema Miša Janketić ima. Ta emisija je ostavila
Lepa Lukić sa kojim sam se pomirila pred kamerama. Da, i to mi je fenomenalno, to sam gledao, Onako, ona je nepredvidiva, ona je onako emotivna, čini mi se narodska. Ona je divna i emotivna i iskrena i mi smo bile u maloj svađi 5-6 godina, ona mi je napustila bila snimanje, sad smo se pomirile. Ona je bila napustila snimanja zbog čega? Zato što sam ja, u mojoj emisiji se priča o porocima. Ja prosto svakog gosta pitam, pošto su svi moji gosti savršeni i uspešni. Ma ne može biti da si baš totalno savršen, mora da imaš neku manu, neku hvalicu. To mora. I onda ih ja pitam i o porocima, piješ, psuješ, biješ se, pušiš, kockaš se i tako dalje. I onda sam lepo krenula taj set pitanja. I kad smo došli do kocke, nisam ni izgovorila. Ona je meni rekla, slušaj, nije ovo emisija od izvora dva kečića, već Balkanskom ulicom, prekidam snimanje. I onda smo prekinuli. Ja sam tako to emitovala. Bilo je jako gledano. Da, naravno. I znam da je Olja Bećković u Utisku nedelje izdvojila taj deo i dala fenomenalan naslov onom prilogu za Utisak nedelje, Flash Royale. Da je bio naziv priloga. Ali posle smo se ja i Lepa susretali kod Sanje Marinković u magazinu IN i tako dalje. Jako smo ovako privatno se razumemo i... Dobro, kako je pristala sad da dođe ponovo? Normalno. Ne, znam, ali da nećete na neki način da je navučete da opet nešto pričate na to temu. Ne, ja sam vam rekla na početku emisije, Lepa, obezbeđenje je tu i stvarno bilo je tu obezbeđenje RTS-a. Dobro. Ja ovu uskršnju emisiju moram da snimim. Recite mi odmah na početku, ako krenete da begate, obezbeđenje će vas zadržati. Ja moram da imam uskršnju emisiju za javni servis. Recite mi odmah o čemu ne želite da pričate. Dobro, vam rekla Lepa, nemojte Vesna da me pitate to i to. Ne, rekla mi je i iza kamera i pred kamerama, kad sam ponovila to pitanje, rekla, ma pitaj bre sve, baš me briga. I onda je imala jedan savršen monolog i o svojim navikama i potrebama i onako skresala i meni i naciji sve što je trebalo možda odavno da kaže. I u nastavku emisije je, u drugom delu emisije je pričala i o stvarima o kojima zaista nikada nikome nije pričala i to nisam je ja pitala. Sama je osetila potrebu da ako daje tu vrstu ispovednog intervjua, da sve kaže do kraja. Dobro, to je odlično. Dobro, to ste na neki način i vi izvukli iz nje. Na neku atmosferu, na neku možda neku iskrenost i neko poverenje koje ste možda ulivali u tom trenutku da se otvorila. Ja mislim da je to negde uspeh. Svojim učenicima u radionici za medije oficina uvek govorim nešto što im ne govore na fakultetu. Intervju na srpskom je razgovor, a nema razgovora ni u kafani, ni u dnevnoj sobi, niti za trepezarijskim stolom. A ako ne postoji dobar pogled oči u oči i dobra energija. Znači, to je nemoguće. Sve ostalo je... Slažem se potpuno. Ima jedan moment sa Lepom Lukić. To me zanima. Jedan moment kad ste joj pustili, pogledala je snimak sa koncerta gde je bila njena majka. Jeste. I tu se negdje i završava taj prvi deo. Da, ona je prekinula, ovog puta snima i se rasplakala. Koliko te trenucima, onako, teško je čini mi se bilo da se nastavi uopšte emisija posle. Nije se moglo nastaviti. Ovako je, sad to je ono što mene razlikuje možda od drugih novinara koji su ekskluzivci. Svaki drugi novinar u tom momentu bi krenuo, ono što mi žargonski kažemo, da gazi sagovornika. Da. Ja ti to možeš. Imaš ženu koja je emotivna i koja plače. Da. I ti kao novinar imaš pre svega prava, zbog publike, to ti daje tvoja profesija, da gaziš i da je još više rasplačeš i da izvučeš od nje sve. Ja prosto nisam taj tip novinara, nisam privatno u životu skot, da upotrebim taj izraz, da ne kažem još neki gori. Da bi pravili gledanost pošto poto? Ne, ja sam u tom momentu stvarno bila čovek, ja sam je pogledala, ona rekla ja više ovako ne mogu, ja sam rekla doviđenja, ovo je kraj uskršnje emisije. Šta je bilo posle? To je bitno samo meni kao čoveku. A to da gleda 3 miliona ljudi, zaista, ja bi možda bila popularnija kao novinar, ali bi bila nesrećnija kao čovek. I to nije prvi put, ta emisija se snima, da se razumemo. Ja mogu da prezentujem publici ono što ja hoću. Bio je slučaj, recimo, da jedna glumica se isto rasplakala na kraju emisije. Ona me je zvala i pitala da li mogu to da izbacim. I ja sam izbacila. I zaista, ako ona ne želi da narod vidi tu vrstu njene emocije, što bi ja nekome zagorčavala život? Prosto nema potrebe. Tako je, tako je. Jeste nagovorili Đuzu Stojiljkovića da vam bude gost? Ne. Ne. A znam da pokušavate i pokušavate. Ne više, sad ustala. Digla sam ruke. Prosto, on mi u poslednjem razgovoru rekao da moja emisija se okreće ka prošlosti, a da on ne želi svoju glavu da okreće ka prošlosti. I ja sam rekla, poštujem i eto, poštujem i to je to. Šta je sa Oljom Bećković?
Ma neće, ono prerane svoj utisak nedelje. Nema šanse, nema šanse. Neće nikome. Ne, ja kad sam zvao na telefon, mislim da sam to rekao već. Zvao sam na telefon i rekao sam, voleo bi eto ta emisija, kaže, gledam vašu emisiju i znam sve, ali ako budem vama dala intervju, onda ću morati sve. Naravno. Morat će prvo meni. Da. Ma ja je ganjala i preko Matije, sigma. Jeste vi imali u gostima Milenu Dravić? Ne, nisam imala Milenu Dravić. Meni je Milena Dravić sad otvorila ovu sezonu. Stvarno? Da, samo da vam kažem, samo da imate... Milena Dravić, ja sam se, kad sam je zvao za razgovor, onako sam se malo... Imao sam već neki 90%, nema šanse da dođe, mislim, nema šanse. Ne, ona je divna. Ona je divna, stvarno. Divna i profesionalna. I ja sam je pozvao na telefon i onda je u roku 2 minuta rekla da. Rekla je, gledam vašu emisiju, da. I ja nisam mogao da verujem, spuštam slušalicu i dalje ne mogu da verujem da će doći. Sa Milanom sam ja trebala da otvorim sezonu kad sam se vratila sa politike na RTS, ne znam, preko oko 8 godina, valjda. I, međutim, ona je putovala za Tivat, ja mislim, tamo je radila predstavu, pa je sezonu na RTS-u moju povratničku otvorila Seka Sablić. Jel da? A trebala bi ona. Fenomen. Ali seksi. Da, jeste. Kako vidite uopšte Balkanskom ulicom emisiju u budućnosti? Ali imate neki koncept kako ili ćete onako da čini mi se... Ne znam za sljedeću godinu da bih voljela da izgleda ovako, jer prosto ovo je prva sezona, ispostavilo se da to ljudi vole, ovaj koncept studio, karirani sto, fingiranje kafanske atmosfere, tamburaši, malo lepe priče, malo lepe pesme. Ljudima se sviđa i voljela bih i narodnu sezonu to tako. A šta će biti tamo, šta će ljudi želeti, to stvarno ne znam. Bilo je par pitanja novinarskih po tabloidima, kao kad ćete da menjate Balkansku ulicu? Ja Balkansku stalno menjam u strukturi, u formi i tako dalje. Pa nešto da radim neku novu emisiju, možda neko me pozove za neke neviđene pare, kao neke neviđene izazove, pa i da prekinem. A ovo drugo ne vidim razloga, ako ljudi to vole, ako je to i dalje jedna od uvek u 10 najgledanijih emisija na kraju godine, autorskih, onda... Onda zašto bi prekidali? Što bi ja menjala kad ljudi vole? Tako je. To je kao kad menjaš muža, on te voli, kako, što? Dobro, pa dobro, da, to jeste. Jeste krenuli u teretanu? Jesam na Pilates. Stvarno? Jeste, teretanu sam eskivirala, boga mi, skoro godinu dana. Dobro. I onda sam shvatila da... Znam to, pa zato i pitam. Jutro pada kiša, ne mogu tamo da trčim. I onda sam ipak se opredela za Pilates, to mi je kao mirnija varijanta, nema toliko znojenja, a dobro utiče na mišiće i rastegljivost i tako. Da, i ono čovjek ima više energije. Jeste, uvek. Ishrana, vežbe, to su ključ. Tako je. Sad, pre izvesnog vremena, slučajno smo se sreli u jednom klubu u Beogradu, i primetio sam onako da volite iste pesme koji ja. Vidiš. I to je Miljacka, imamo onaj Kako da ostanem s tobom. Ne mogu da... Hoću da ostanem s tobom. Od usana do stopala. Kruška. Jeste. Jel da? Kruška. Šta je još bilo? Ne znam. Bilo sad. To je život moj. Da, jeste i ta. I onda sam se u jednom trenutku kako krenuo i gledam, samo vi i ja igramo, ali gledam, stvarno one pesme koje se meni dopale, sviđa se i vama. Ne znam, ja volim te negde balade, meni ne te reči, verovatno, melodija, ne znam, prosto neopisivo, ali je tako. Da mora pesma da ima dobar tekst, smislen tekst, da šalje tebi poruku pesma, a i ti samoj sebi i drugima da šalješ poruku o sebi kada izgovaraš tu pesmu. Mora pesma da te dira, mora... Mene pitaju kao šta očekujete od romana? Očekujem da nekoga dirne. I postoji mnogo lepih pesama, ali ne dirate svaka pesma. Prosto postoje pesme koje te diraju, one koje su lepe, divne su na nekom CD-u, ali ima one koje u srcu. Ne diraju, jeste, udara srce i ja često kažem, ja bih samo voljela da moji romani ostanu uvek neka tvorevina koja nekoga dira u srce. I ništa više, ništa preko toga. Tako je. Na pitanje gde volite i da li uživate u tišini, kažete. Samo u svom stanu, kada Lenka zaspi i kada piše. Inače, mrzim tišinu, volim smeh, glasove, muziku, razgovor. Bojim se tišine između ljudi i u samoći. Divim se onima koji umeju da uživaju u samoći, to su mudri i jaki ljudi. Eto, ja nisam. Nisam. Eto, tačno? Tačno. Nisam. Stvarno ne mogu. Ne mogu kad mi je tišina.
ok, tišina kada pišem, kada uspavam dete, pa kao i ja sam već na ivici snage, pa kao idem u krevet. Ali svi mi znamo, dok postoji ljubav između dvoje ljudi, ako govorimo o muškarcu i ženi, lepo je dok se vi smejete, dok se gledate u oči, dok pričate i prosto ne možete da se zaustavite od reči, od dodira, od trenutaka. Onog trenutka kad krenu da igraju jamb, pa je treća faza i više i ne igraju jamb, nego ne rade ništa, to je katastrofa. A inače postoje ljudi koji prosto mogu u samoći, prosto osjećaju se dobro u samoći i kad imaju problem i kad nemaju problem, eto tako, vole, uživaju, gledaju seriju. Ja nikada, ali nikada u životu nisam sela i uključila seriju. Ja sama tako sedim i gledam seriju. To je meni prosto strašno, pa radije ću izaći u grad ili u kafanu ili s drugaricom da ručak na neku kafu ili ću nešto smisleno raditi. Pisati, ribati pločice. Ne, ovo mi je besmisleno. Druga je stvar u društvu. Sa detetom već nekim onda gledaš seriju, gledaš film. Tako da, ovo sa drugo mi je samoživo. A i znaš kako, ja sve mislim u nekim godinama kad je neminovno da čovek ostane sam, kad napunim 70. Verovatno ću tada biti teška svima, pa ću morati da budem sama. Onda ću tada da budem u tišini sama i da se navikavam. Sad neću. Dobro, hvala vam puno. Očekujemo, znači, ti si meni sve 1. jun. 1. jun. Očekuje nas velika promocija romana. Puno sreće vam želim i sa emisijom i sa pisanjem. Hvala. I ovako i na privatnom planu vam želim puno sreće. Hvala žene. Hvala. Gledali ste 30 minuta, za sve vaše predloge, sugestije i kritike, a možda koga biste volili da vidite u ovoj emisiji, to možete uraditi na novoj stranici na Facebooku, Dejan Jelača Show 30 minuta, ili na Twitteru, @DejanJelača. A za sve one emisije koje niste pogledali, a želite, to možete uraditi na YouTubeu, samo ukucajte 30 minuta i pogledajte stare emisije. Hvala vam što ste bili sa nama. Laku noć.